Pre samo dva meseca tezge sa limunom kupci su obilazili u širokom luku zbog cene. Danas, kada je tri puta jeftiniji, mnogi ne kupuju jer se pojavila informacija da je kora otrovna zbog tretiranja kancerogenim sredstvima za zaštitu bilja. Ja baš gledam, evo je 150, tamo 120. Neobično da je tako pojeftinilo. Jeste, sa 300, duplo. E sad, čućemo, rekli su za 2-3 dana. Ne valja limun, otrovan je. Šta kažete? Otrovan je. Televizija, ne kupujemo ga sada, pošto nije sigurno. Ne kupujem, pravo da vam kažem, ne kupujem. Zašto? Zato što sumnjam u sve, a da ne u limun, u sve. Oni koji nisu paranoični kada je u pitanju kvalitet hrane, kupuju limun bez obzira što su društvene mreže preplavljene upozorenjima da su pošiljke limuna iz Turske zatrovane. Ja ga kupujem, ali ne znam da li je prska, pa sve se prska. Za svoje proizvode garantuju i prodavci koji tvrde da prodaju proverenu robu. Ma nema to priče nike. Ima priča, ali nije to to. Kako priča? Da mi od kada radimo to, nego to je neka igra, ja ne znam koja to igra, nema to veze s njim. Odakle nabavljate? Pa ima razne, ima Španije, ima Grčka, ima Turska, ima razne dobavljače. Je li ima deklaraciju kad nabavite? Ima sve deklaracije. U Ministarstvu poljoprivrede kažu da je sve pod kontrolom i da se redovno na granici analiziraju prehrambeni proizvodi koji se uvoze. Sve pošiljke i sve uvezene količine prehrambenih proizvoda se kontrolišu. Prati se sledivost proizvoda, tako da ukoliko naše stručne službe svojim analizama, svojim pečetom, svojim potpisom garantuju bezbednost, znači mi potpuno stojimo iza tih njihovih analiza i nalaza. Fitosanitarna inspekcija je uzela uzorke kako bi se proverili navodi da li je tretiran sredstvom za zaštitu bilja na bazi imazalila i prosledila ih ovlašćenim laboratorijama na ispitivanje, pa ko se pribojava, savet je da se strpi dok ne stignu rezultati.